Či pritisak je na celoj liniji fronta. Mi ćemo da krenemo od Harkovske oblasti. Mesto Lipci i Volčanska. Ako mogu, zamolim kartu odmah Harkovske oblasti da krenemo iz tog pravca. Evo ovako, rekli smo, pritisak je na celoj liniji fronta i kod Harkova također. Volčansk, Rusi izgleda zaista rade ono što su radili i što radi trenutno kod Časojara, to je napravili jednu liniju odbrane, teraju Ukrajince na neku vrstu kontranapada, ovi gube ogromno ljudstvo i vidimo da to za sada zaista uspješno deluje.